I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Captain Steve ljudi, evo nas snijemo ponovo i kao što sam rekao otvaramo danas Giant Chest i još neke chestove koje sam skupio, kajemo prvo da doniramo. Ne znam sada da li prvo da igramo ovo Crown Duel Challenge pošto sam došao do 6 pobjeda ili prvo da otvaramo ove chestove. Znači prvo ćemo free, Crown pa Giant, tako da hajde da krenemo, free chest je tu. Gold, Rocket i Arrows. Ok, imamo još jedan. Gold, mini peka i Knight. Crown chest imamo gold, gemove, spear gobline, zap, arčere i tombstone. Ok, i sad idemo na Giant chest. Ok, samo da vidim nešto. Koliko bi mi rare trebali da dobijemo u tom Giant chest, znači 25 rare i 256 common karti, ako to dobijemo da možemo da dobijemo neku epic ili u slučaju na primjer neka legendarna, ali nemam ja te sreće, tako da hajde da krenemo. Dosta golda, 42 fire spirita, 26 3 musketara i 188 hidden tesli. Ok, znači nije nešto mnogo dobar Giant chest, volio sam da bi sam dobio ovih 26 Hog Ridera, ali nema veze ljudi, znači otvorili smo te chestove, sada ćemo se baciti da igram ovaj Crown Duel Challenge, igrao sam sinoć kad sam završio snimanje, 6 pobjeda, 2 sam izgubio, hajde da krenemo, znači ovdje definitivno uzimamo ove, Arrows, Graveyard, Spear Goblin. Za sada ne sviđa mi se ovo što smo dobili, kad bi nam dao nešto malo bolje. Ok, on ima golema, ne vjerujem da će da ga koristi, ali šta znam. Ok, Archer i Bomb taj, znači moći ćemo lagano da malo usporimo ovog golema. Tako da, ok, bacio je Witch, ja ću baciti ovdje Arčere. Ok, idemo ovdje Bombera. Ok. Ovo je mrtav. Ajde vrat. Idemo princa. Tako. Oh my god ljudi. Ok, princ ćemo skinuti bar neki damage, bacit ćemo i arčere. Ok, što nije slučajno. Ovo će ovdje. On je mrtav za sada. Sada mi je krivo što nije princ udario bar jedan put. Ali nadam se da će biti prilike da napravimo neki dobar damage na njegovom toweru. Bomb tower još nisam iskoristio, niti graveyard, to ću da ga iznenadim posle. Ok, znači on ima Witch i ovoga. Ok, protiv Witch i protiv ovoga znam kako će se odbraniti. Da, dao sam u sparke ljudi. Ok, ubije. Morat ću ovako. To. Idemo ovako. Ajde, a pusti nju čoveč. Eto, znači sad smo dobar damage napravili. Ok, sada Arčeri će napraviti neki damage, to šta znam. Vidite ako sam malo provukao, malo pre sam ustali. Šta da radim? Ok, bombera ćemo ovdje staviti, Graveyard naravno još nisam pokazao. Sad ćemo da ovo pokažemo. Ok, neće imati puno ovoga da se brani. Tako da će Graveyard nadam se napraviti neki solidan damage. Ok, bacamo Bomb Tower, Gobline, Arčere, solidan damage ljudi Graveyard je napravio. Ok, Bombera ćemo tu, Bomb Tower extra damage je napravio. Idemo, morat ću Graveyard tu da bi spriječio ove. Uzeo mi je tower ljudi, nisam ni primetio, shit. Ne, nemoj da bude to kraj, ne znam šta da radim sad. Morat ću ovako. Ne ljudi, izgubili smo ovo. A baš šteta, znači golem me je tu dominirao najviše, on je skupio sav damage od mojih trupa, ovi su samo tu sparki, ovi su samo pomagali, to znači trebao sam da uzem golema.
ali sada ćemo otvoriti ovaj chest. Ok, ovdje ćemo staviti ovako. 12.000 golda, baš se nakupio para, ali znači 6 pobjeda, otvorit ćemo i ovaj chest do sada. Znači još golda, skeletoni, mini peka i šta je ovo, znači 18 zepa. Znači nisu baš bili dobri ovi chestovi, ali hajde da ne bude samo jedan battle u ovoj epizodi, odigrat ćemo jedan ovako običan. Tako da ovo level 10 lik, idemo ovako good luck i krećemo naš prvi potez kao i uvek. Ne znam što on ima. Ok. Ništa, on će napraviti neki damage, mi ćemo ovdje zapemo. Tako. Ok, sad ćemo šta će da radimo. On se ljuti, pa ljutim se i ja. Što si 10. level. Ok, idemo ovako. Idemo. Ovoga. Baš smo mu uništili princa, ako ne ništa. Ok. On očigledno zna da igra i zna kako će da me se reši. Tako da idemo ovako. I on će baciti popa. Ok, zap ovdje. Nemam ničim da se branim. Ajde, brže, punite se reksiju. Moram da ga privučem malo. Eto. Jebite sad. Ljudi, sad će da mi skine pola tavensko. Sorry, neće, ali skinu mi je dosta. Ok. Znači, bit će ovo zajeban battle, tako da moram da se potrudim. Ajde, sad ćemo staviti ovako. Mini peka. Ljudi. Ovo je zajebano sad. Ima i gianta. Ok, Hog Rider, pravimo damage ovamo. Ok. Ne. Ok, mislim da znam kako će se odbraniti, imamo Lumberjacka. Morat ću prvo da mu uništim musketara. Samo da Lumberjack vrati se nazad. On će mi skinuti neki damage, ali jebi ga, morao sam da se branim od musketara, on bi napravio još veći damage, ljudi. Tako da bi bilo još gore. Ok, brže, ubijte ga i napravite neki bar 2 hita, ok. Idemo ovako. Sad ćemo da uzmemo freeze. Idemo šta ćemo nama da stavi. Barbarijane, freeze i to je ovdje tower, ljudi. Znači ok, ovo smo dobro odradili. Idemo ovako. Znači nisam pokazio da imam freeze, znači freeze je za sada jedan od boljih ovih. Ok, moramo da se branimo sada. Moramo da zapujemo ovo. Ok. Moram da frizujem. Ok. Idemo tako. Ok, barbarijani su otišli, ljudi. Idemo Hog Ridera. Sad ćemo imamo. Ok, ima bacaju ovo. Ali mi sada ćemo se samo braniti. Znači još 15 sekundi to će freeze da reši ako mi baci nešto. Ok, idemo ovako. I idemo freeze. Možda neće biti potrebe, ali 2, 1, freeze. Good game. Znači, rešili smo ovog lika level 10, znači, za sada je dobro, silver chest, znači, sranje, ali, znači, otvorili smo par chestova, za neke veće chestove morat ću da se potrudim ili da mi neko da account pa ja to snimim, ali ovako teško će biti da ja dobijam tako neke dobre chestove, ali za sada otvorili smo giant, to je jedan od većih. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, nadam se da vam se svidjela, koja se ostavite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!